Čajo, brate. Veliki boss ima, dobroši moj novi video, ljudi moji, danas. Kao što vidite i po naslovu, imam veoma sljedeći video za vas, ali pre nego što počnemo, imam jedno veoma važno obaveštenje za vas, a to je da, pošto kao što svi znate, počela je škola. I to ponavljam već po stoti put. Ali prosto pošto je počela, video više neće moći da izlaze u 12, nego će prosto moći da izlaze kada smo da ih snimim, jer mi se dosta sve poremetilo, kao što sam već rekao. Tako da eto, obavezno uključite notifikacije za kanal, zato što eto, kao što sam rekao, video će izlaziti kad god, znači možda u 8 uveče, kad god. I prosto da znate kad će izaći video, tako da ću u sljedećem klipu posjetiti nekoliko osoba koje budu prve na klipu. Tako da prosto uključite notifikacije i sad možemo se bacimo na video. Uglavnom, ako se pitate zašto radim toliko reakcije u zadnje vreme, odgovor je veoma lak. Uglavnom, stvarno nekako, kao što sam rekao, škola mi je dosta poremetila organizaciju vremena. Jer dok je bio raspust, radio sam na klipu po 5-6 sati i to mi tad nije bilo problem, jer ono, bio je raspust. A sad čim je počela škola, ona mora se uči te gluposti. Tako da mi je nekako za početak škole ovako nekako najbolje i najlakše da izbacujem ovako neke videe. Jer prosto ne treba puno vremena da se snime, ne treba puno vremena da se izedituju. A nekako i dalje mogu da ostanem u kontaktu sa vama, a da ne snimam jednom u 5 mjeseci. Tako da eto, čim prođe ovaj prvi period škole, već ću početi da izbacujem redovnije neke bolje videe od ovoga, ali okej, uglavnom. Kao što vidite, po naslovu radimo reakciju na neke failove, mislim, ne znam kako ću još nazvati video. Ali eto, ja čekam da vidim, jer volim kad neko padne i povredi se. Dakle, ajte da ne dužim mnogo, možemo malo da se bacimo na video. Okej, ne znam da li bi... ne znam da li bi trebao se pomeram na ovo, zato što ono... Nemam pojma na kontakt da li je ovo challenge ili... Aaaaaa! Kako je udario dupe, what the fuck? Oh my god, okej, care. Ha ha ha. Alright, go ahead. Yeah. Okej, vidimo lika koji preskače i naravno upada i ha ha lol. Nije smešta ovo uopšte, ali ajde. Hoću da im nešto surovo. Okej, vidim uragan neki, ali ne... Oh my god! Okej, ovaj lik je bukvalno brasao mi, ajde, okej. What the fuck? Ba. Uuuu. Lik se bukvalno slomio skroz, onako, what the fuck. Okej, evo ga, još jedan lik, parkurer, kako vidim. On će se kao profi da preskoči. Pa dobro, nije baš toliko ni failovao, okej. Šta je ovo, da. Skate, bam. Očekivano. Da ste vi to vidjeli, kako je kič mu savio. Da, ovo su ove trke u kojima uvek neko slomi nešto. Da. I da, ovdje imamo još malo malovnika. Naravno. Stvarno ne znam kako se ovo padovi, bukvalno se video za ove ekstremni padovi, ali... Ovdje se bukvalno samo debilna deca povređuju, tako da eto. Oh my god! Okej, vidimo šta je ovo. What the fuck? Bravo, konju. Ne, bukvalno, ne znam zašto to rade kad vide, okej, ovaj lik, okej, sam malo. Koji malo umici, brat. Iii, jugla, šta je ovo, brate? Na leđa baš da pane, znači, fuck! Okej, idemo šta je ovo. Naravno. Okej, ljudi, mislim da je to to. Video se zove ekstremni padovi. Bukvalno sam video samo 3 čoveka koje su se povredila, znači ušao sam u video da bi video osobe koje se povređuju, a ne ova glupost, ali ajde, okej, bilo je dovoljno materijala za video, tako da to je to. Ako vam se svidio video, ostavite like. Da, kao što sam rekao, još neko vreme će biti ovako ovi videi sa reakcijama, ali uskoro ću već početi sa nekim zanimljivim videima, tako da to je to i mislim u sljedećem klipu, peace.